Pozicija. Spremni. 1. Dva. Ao, ja brojim. Pozicija. 3. Koleno, koleno, stopalo, čučanj, nazad. 4. 5. Jače koleno. Dobaci stopalo do šake. 6. 7. 8. Ajmo, Marcel, kasniš. 9. Vane, nek radi. 10. 11. S obe noge čučanj. 12. Ajmo, lice, bori se. 13. 14. Ciljamo 20. 15. 16. Ajmo, nek radi. 17. Koleno baci. 18. Ajmo, Stepane. 19. Pozicija. Poslednji, ajmo. 20. Pozicija. Spravi leđa. Sve iza. Jame, jasne. Sedi. Spravi leđa. Zatvori oči. Ruke na butine. Spravi leđa. Udah na nos, izdah na usta. Duboko. Dišemo stomakom. Kad udišeš, stomak ide naprijed. Kad izdišeš, stomak se lepi. Sedi lepo, Bani, spravi se. Otvori oči. Otvori oči. Dame, jasno je.